I sada, naravno, ja ne znam, drugačije da kažem, dobar čovjek Arno Gujon sa nama. Kako drugačije da ja vas predstavim sada? Čovjek koji je, evo, svoj dobar deo života posvetio upravo humanitarnom radu i to vrlo specifična priča. Vi znate, pretpostavljam, ja ne moram tu mnogo veliki uvod da pravim. Sad moram da kažem i naš sunarodnik. I to mi je posebno drago da je postao naš sunarodnik, da su naše vlasti prepoznale da je to dobar gest sa naše strane i s druge strane prihvaćeno je tako, tako da možemo da kažemo da smo sada ja samo Srbin, a vi Srbin i Francuz. Dobrodošli. Bolje vas našao. Hvala na pozivu i na lepim rečima. Pa reči su same takve kako jesu. Ne pravim ja te lepe reči, naravno, to vi pravite te lepe reči. Ja ne znam drugačije kako bi čovjek, bilo koje emisije, bilo koji mediji da je u pitanju, bilo da su novine ili elektronski mediji u pitanju, ne znam da li može drugačije. Jedino oni kojima to ne odgovara sa neke druge strane. Ali to je već neka politika, nećemo sad o tome. Mi se time nećemo baviti u ovoj priči. Poklon Beer Fest, Beer Garden je došao isto u prave ruke. Lepo je kad ljudi mogu da se opuste, kad ljudi mogu da, eto tako, provedu mjesec dana u jednoj takvoj atmosferi. Ali nije lepo kada ne mogu to. Nije lepo kada ni njihova deca to ne mogu. Kada su lišeni nekih osnovnih stvari koje druga deca imaju. Pa ne bih ja sad više pravio ovakve uvode, ali vi ste se posvetili upravo tome. Pomoć deci Kosova, pomoć ljudima na Kosovu, Kosovo. I možda ne bi bilo loše, ali odmah posle ovog telefonskog poziva već je počelo. Već je počelo. Tačno tako, vi ste na to navikli, da malo nam, eto tako, zarad onih koji po prvi put gledaju ovakav jedan intervju sa vama, malo pojasnimo neke stvari. Ajde vi sad, odakle zovete? Dobar dan. Dobar dan, Aleksandar Luković iz Beograda. Odakle zovete? Iz Beograda. Iz Beograda, i kažete? Pozdrav vama nešto i vašem dragom gostu, a i nama dragom. Treba bi da pitam vas i vaše gosta, da li znate koja je žena Dijana Budisavljević? Da, znam. Što? Da li možete da kažete i vašem gostu ko je ta žena i jedno pitanje za vas? Veliki humanitarac. Dobro, ne mogu sad da mu to sad sve tako pričam, ali šta je poenta ove priče vaše? Poenta je, pošto je on čovjek je veliki humanitarac, a nažalost ta žena nema spomenik u Beogradu. Nema, tačno, upravo ste. Pojasnite vašem gostu ko je ta žena da je ona spasila 15.000 srpske dece od ustaške kame. Da, hoću i to znamo, mi smo tu dobro tu priču, ne znam da Arno da li zna, ali šta ste hteli, ok, ja ću to njemu da objasnim, ali šta je poenta vaše priče? Da zna i onda smo i mi imali takvu heroinu ili šta? Naravno, i ako može da i on pomogne. Da pomognem da napravimo spomenik. Oću. Eto, čuje. Hvala vama puno što ste se javili. U svakom slučaju, hvala vam zaista. To jeste naša heroina. Ali pričat ćemo o tome malo. Da, pričat ćemo. Raspitat ću se na internetu također. Tačno, tako. I ideja jeste da se podigne spomenik jednoj takvoj naše heroine. Ona jeste uradila to što o čemu gospodin priča. Spasila je mnogo dece. To je drugi svjetski rat u pitanju. Davno bilo, ali mi ovdje, a Boga mi i vi, vodimo sve neke velike ratove. Te je prvi, te drugi svjetski rat. Pa ste vi ratovali malo sa Englezima, ste ratovali stotina godina. 130 godina, više od jedan vek. Da. Opa, imamo takvih priča zajedničkih. Jedno vreme smo zaista bili ne samo saveznici, nego baš prijatelji. I to za vreme Prvog svjetskog rata. Ajde sada da možda krenemo čak odatle. Slažete? Pa, slažem se. Šta ste vi kao školarac u Francuskoj učili o tome, da? Pa, kao školarac u Francuskoj i prespekao u mojoj porodici gde moj otac mi je predao na neki način časove istorije, učio sam upravo to, naše savezništvo između Srbije i Francuske, ali više od toga. I Srbija i Engleska, recimo, su bili saveznici, ali ipak prijateljstvo se rodilo u rovovima istočnog fronta gde su bili Francuzi i Srbi. To prijateljstvo se rodilo na Krfu gde smo ove godine vodili decu sa Kosova i Metohije. Prijateljstvo je nešto što nije političko. Savezništvo je nešto političko. Možete da ga napravite ili da ga ukinete.
ali prijateljstvo se rodi prirodno i bez politike samo od čoveka do čoveka. I to je ono što je bilo za vreme Prvog svetskog rata između Francuza i Srba. I na neki način našim radom mi pokušavamo da obnovimo te možda uspavane veze, ali koje su uvek postojale. I naša organizacija Solidarnost za Kosovo, koja pomaže Srbima na Kosovu i Metohiji, ima svoje korene. Te korene su duboke i možemo da ih nađemo u Prvom svetskom ratu, ali i ranije, kad je srpski kralj, dok još nije bio kralj, Petar I, kad se angažovao i borio na strani Francuske 1870. godine. Kada je Jelena Anžujska došla da živi u Srbiju, i to pre 700 godina. I tako? Tako je. Dakle, ovo je mali čas iz istorije. Hvala, hvala zaista na tome. Ja sam primetio da ste u jednom intervju napisali uspavano prijateljstvo. I to mi se neobično dopalo. Kako se to prijateljstvo uspavalo? To je ono što me... Kako može prijateljstvo da se uspava? I zašto se je konačno uspavalo? Pa mislim da se uspavala posle Drugog svetskog rata, pre svega zbog politike, jer general de Gaulle se nije slagao sa Titom zbog politike, zbog ubistva Draže Mihajlovića, između ostalog. I onda Francuska i Srbija, odnosno Jugoslavija, nisu imale baš zavidljive veze u to vreme. A onda u poslednje vreme, zbog bombardovanja Srbije, verovatno se to još više uspavalo i ostavilo je gorki ukus kod svih, kad kažem kod svih, kažem stvarno kod svih, kod Srba naravno, koji su se osjećali iznevereni od strane savezničke Francuske, ali kod Francuza koji su se suprotstavili ovom bombardovanju, a njih je bilo dosta. Jeste. Znamo to. Da. Znamo da je, zahvaljujući Francuskoj u tom trenutku, da su spašeni mostovi na Savi i Dunavu. Pa jeste, ali kad se... I to znamo. To znamo, ali sad, mislim, pitanje je, ok, oni su spasili mostove, ali ipak s druge strane su učestvovali. Ali su spasili nešto. Mada, ja kad govorim više o narodu koji je bio strogo protiv toga, jer je smatrao da je ovo nepravedno. I stvarno je bilo nepravedno, nema šta da se kaže. Ali s druge strane, i koliko paradoksalno zvučilo, onda jedan dobar deo Francuza se stvarno saosećao sa Srbima zbog te nepravde, zbog toga što smo ih izneverili. I onda još više nekako ovo nas je zbližilo sa Srbima. Recimo u mom slučaju to je tako. To je za mog oca, za mene, za mog brata. I onda zbližili smo se dušom sa Srbima zbog svega ovoga i zato smo imali onda želju da nešto učinimo i zbog toga smo osnovali humanitarnu organizaciju za pomoć Srbima. 10 ili koliko već? 11 godina. 11 godina postoji. Da, bilo je to 2004. godine. Svaka čast. Ja to moram da kažem. Eto, možda je to priznanje, eto ta ponuda da budete i naš državljanin nekako, da shvatimo to kao neku vrstu priznanja. Ja smatram da je to priznanje. Kako se osjećate sad kao? Pa ja se osjećam veoma dobro, lepo. Sve što promenilo, nije? Pa u stvari jeste na neki način. Naravno, u svakodnevnom životu to je mnogo lakše, jer sve što želite da radite možete sa ličnom kartom, da potpišete ugovor za stan, za ovo, za ono, za telefon, šta god. Također ne morate svake godine da obnovite vizu, da čekate u red, da biste napravili sve te administrativne procedure. A sa simboličkog aspekta ovo mi mnogo znači, jer to je znak, kad sam dobio taj pasoš, ovo je bio znak da su najviše vlasti Srbije prepoznali moj rad i moju želju da postanem deo ovog naroda. Kaže, zbog čega svi još i putili? Ja čitam neka pitanja koje sam skinuo sa interneta i koje su se meni dopala kao dobra pitanja. Knjiga, naravno, svi moji putevi vode ka Srbiji, onda kaže pitanje da teče vašim venima francuska krv, ne srpska, ali opet svi putevi vode ka Srbiji. Tu je i supruga, jel tako? Nije to samo to, te priče iz istorije, nego se nešto tu još sudbinski izdogađalo.
Pa dešavalo se mnogo stvari, stvarno, od ljubavi preko učenja jezika do istorije i prijateljstva. I stvarno svi ti putevi vodili ka Srbiji. A ne ka Rimu. Šans. Dobro, sada vi izvolite, dobar dan. Halo? Dobar dan. Poštovanje. Zovem iz Beograda. Uh-huh. Veliki pozdrav prijatelju Gionu i voditelju Neši. Mogu da kažem i gospodinu Gionu, ali on je više prijatelj. Nego... Arno Gion. Da, Arno Gion. Arno Gion, da. Arno. Sad ste me zbunili. Ajte, kažete. Arno Gion. Sam dobro rekla? Pa to nečno. Svaka čast na tome što radi, verovatno se lepo osjeća, jer je uvijek lepše osjećaj davati nego uzimati, primati nešto. Uh-huh. I verujem da mu je svaki dan lep zbog toga, a drugo što živi u zemlji koju voli i što je oženio srpkinju iz voljenog naroda. I ne znam šta bih još rekla, samo mi je žao što se u školama sad vrlo malo uči francuski, nekad se mnogo više zastupljen bio, a sada se vrlo malo uči, uglavnom engleski, ponegde francuski, nemački, ali šteta. Šteta, to je divan, melodičan jezik, kad je on mogao da za 100 i nešto dana nauči srpski, pa valjda bi mi mogli, makar malo da možemo da, kad odemo tamo, da komuniciramo sa Francuzima. To je lepo što znam da oni vole da neko zna njihov jezik. Naravno. A i mi smo ponosni kad sad znamo da Arnoz priča naš jezik. Hvala Bogu. Naravno, pa to je svaka čast. Ja ne znam da li je neko brže tako dobro naučio. On govori mnogo bolje nego... Nego ja. U redu, okej. Okay. Ajde ovako, imate li neku konkretnu pitanje? Jel možemo da vam poklonimo jednu majicu? Pa može. Jel ste može. Za to? Recite mi, hoćete belu ili ovu jednu zelenu? Pa ništa, samo eto, da li on još nešto radi, sem te humanitarne, pošto znam da je završio i fakultet i da je obrazovan. Sve znate. Da je sine porodice i tako, eto. Mislite, od čega živi, to hoćete? Pa da, kako uspeva to sve da... Kako zarađuje pare za svoju divnu porodicu? Pa trebalo bi onda živi lepo, ako drugima omogućava da živi mnogo bolje nego što. Gospodjo... Da? Ne znam koji je ovo broj, ali je vaša majica. Ovde ćete doći da podignete, eto, kao znak sećanja na odruženje. Beer Fest, pa da li ćete ići ili nećete ići, malo važno, ali lepa bela letnja majica može dobro da dođe, je li tako? Okej. Okay. Pa ajde, pita žena, šta se radi za život? Pa, mislim, od već 4 godine se bavim samo humanitarnim poslom, mm-hmm. tako da sam... Zaposlen sam u organizaciji Solidarno za Kosovo. Na početku ta organizacija je funkcionisala na bazi volonterstva i dobrovoljnih angažovanja svih njegovih članova. I to je trajao od 2004. do 2011. godine. Mi smo razvijali tu humanitarnu organizaciju, moj brat i ja, plus otprilike 30 dobrovoljaca i u jednom trenutku smo uvideli da mi smo stigli vrhunac i nismo mogli više da ulažemo truda i vremena. Ja sam bio inženjer pošto sam završio fakultet zaštite na radu i ekologije, a pored svog posla onda vikendom i uveče sam se bavio humanitarnim poslom, a za vreme svojih odmora sam išao na Kosovo. A u jednom trenutku, tu gde smo, ne možemo više. Onda smo razmišljali šta da radimo. Da li da stanemo i da kažemo ovo je obim naše organizacije, ne možemo ništa više, ili da je profesionalizujemo, da uložimo sve naše vreme u to. U to. I onda da krenemo dalje, ponovi rast. To sam odlučio. I posle toga mnogo, mnogo smo se razvijali i sada imamo stvarno organizaciju dosta solidna, sa preko 10.000 donatora koji nam omogućavaju da realizujemo sve te projekte o kojima ćemo pričati. Sad ćemo pričati o onome što je nama sad posebno interesantno. Upravo ste se vratili i sa decom sa Kosova iz Grčke, bili ste na Krfu. Ali ja bih pre toga malo otišao u 2012. godinu. Tad je prvi put, jer tako...
su deca... Prvi put smo vodili tako, decu na more te godine. Tako, u Crnu Goru. Predlažem da sada ostavite mikrofon otvorene, ima tamo neki šum, naravno, to je uključit ćemo gledalce, samo da kažem, to je Crnogorsko primorje 2012. To je broj 9 za našu režiju, ali pre toga je jedno uključenje. Izvolite. Halo. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Pozdrav za gospodina Giona. Zahvalio bih mu se u ime Srbije na tome što radi, jer stvarno pomagati deci je velika stvar. Ako već ne može ova država, onda može on kao stranac. I, više nije. Sad je naš. Molio bi gospodina Giona za jednu uslugu. S obzirom da je fantastično naučio srpski jezik pre 11 godina, da li bi mogao, mi imamo prestolonačelnika, došao je pre 25 godina, zna samo dva padeža, da odvoji ponekad malo vremena, da ga malo obuči, jer on očigledno zna kako se lako uči srpski jezik. Zna samo dva padeža, a ovdje je četvrt veka. Neverovatno, pa ja ga slušam, on nije pogrešio nigde, ni jedan jedini put. Ja ga isto lovim, ali ništa ne greši čovjek. Nigde, ima na jednom ili dva mjesta neki naglasak, baš nije najbolji, ali grešaka nema. A čujte, priča kao da je ovdje rođena, ne... Baš, ne, baš tako. A mi sve, da znači, samo trenutak. I pre 5 godina. Znači da mi zamolimo našeg princa da dođe na čas kod gospodina Giona. Da se više ne brukamo po svetu, ovdje priča se koristi se samo s jednim padežom taj naš petronas. A dobro, dosta mojte jedan, šta sad, ajde, u Niš, iz Niš. Hvala lepo i prijatno. Prijatelju, raspoložili ste me, a pretpostavljeni našeg gosta, on je fini, jedan mlad gospodin, pa vjerojatno neće mnogo da gleda, ja hoću, ja mogu, ja želim. Ne možete da zamislite Srbi koji su rođeni u Srbiji, koliko je srpski jezik težak, stvarno. Daću samo jedan primjer. Kad sam naučio, mislim da se kaže, jedan vojnik je došao. A onda dva vojnika su došla. Su došla. Znači, to je množina srednjeg roda. Su došla. A onda pet vojnika je došlo. A to je jednina srednjeg roda. A zašto jednina kad je pet vojnika? Imate hiljade komplikovanih stvari takvih koji su za rođene govornike prirodne, jer to ste čuli i to se urezalo u uša u uši, kao što se kaže. A kad morate to da naučite, da shvatite... Ni iz čega. To je iz knjige. Znači, iz knjige ovako čitate i nemate koga da pitate kad ne razumete. Kako ste to vi savladili? Pa sa mnogo, mnogo vremena i mnogo truda. Bravo. Čitajući, onda sam čitao Andrića ovo. To nama ne može da bude jasno, ali možemo to da napravimo na eksperiment, da nekoliko nas kao uzorke bacimo u Kinu, recimo, pa da vidimo šta bi radili. Slično je. Pa ipak srpski je indoevropski jezik, tako da ima neko, ali taj sistem padeža, pošto u francuskom jeziku nema padeža, nije kao nemački ili ne znam latin. I tu bi se naš princ bolje snašao. Na francuskom? Pa recimo. Mislim da on zna francuski. Kao srpski? Onda vi imate humoristički program, pretpostavljam, kao i mi ovdje. Šalim se, ja to moram da razveselim našeg... Jeste problem to i nije mi jasno zašto to ne može da se nauči. Konačno, odavde si ponikao, pa valjda je red da se to nekako za ovih 20-30 godina i savlada. Ali svako to radi kao onako kako najbolje zna i hoće i ume. Ajmo malo da se prošetemo sad u 2012. godinu, da bi odavde ide živi komentar, ali idemo redom. Znači broj 9, pa ćemo da pričamo kako je došlo do toga, ko je obezbedio sredstva, kakvi su bili utiske dece, a čućemo poslije neke njihove utiske. Ajmo sad broj 9 da pogledamo uz komentar našeg dragog gosta odavde. Je li to krenulo? Sad će, evo. Gledat ćemo sad ove divne kadrove. Divne zbog toga što su deca, je li tako, tada prvi put. Da, to su slike, znači, te dece gde žive na Kosovu. To su njihova sela, njihove kuće. Kako ste pravili izbor? Kako je došlo do toga da su baš ta deca? Eparhijska Raško-Prizrenska je odabrala decu po socijalnim kriterijumima. Svake godine oni odaberu decu i... Ta deca su stvarno ugrožena, žive u zabačenim selima i većina njih... Nikada more videli nisu, da. Nikada more videli nisu, a nikada nisu ni izašli iz svojih sela.
I sada prvi put u... Prvi put u moru. Te godine 2012. godine bili smo u Herceg Novom. I bilo je stvarno lepo. Sad ćemo videti kako se odvijalo to putovanje. Naravno, organizovali smo ekskurzije i brodom, kulturne ekskurzije do Lovćena, do raznih mesta koja su važna za tu decu da otkriju, da upoznaju ne samo more i čari kupanja, nego i deo kulture, istorije. Za njih je ovo pravi doživljaj. Dakle, vidimo to i mogu da samo pretpostavim kako su se deca osjećala. A mene još nešto drugo zanima. U kontaktu sa tim ljudima tamo koji žive, meštanima, kako su ih oni prihvatili? Su oni znali odakle su deca? Da, znali su. Na početku nisu znali, ali kad su videli 40-oro dece, svi su se raspitali pa odakle ste, a deca su rekli pa mi smo iz Gračanice, mi smo iz Štrpca, uglavnom svi su ukapirali da su oni sa Kosova i Metohije. I kad su to čuli, ljudi su bili veoma oduševljeni i ljubazni prema njima. Nekoliko njih je kupilo, ne znam, sladolede svakom detetu, razne stvari, voće. Oni su bili stvarno divni i saosećali su se prema njima. Oni su ih uvek pazili pored nas. Naravno, mi pazimo na njih, ali oni takođe namazali kremom nekoliko dece. Vidim da su tu oni učili da plivaju. Malo čas jedan kadar. Da, imali smo i školu plivanja. Pošto većina njih ne zna da pliva, ovde su naučili da skaču, ali glavom napred. Ako je kako treba, da. Opa! Daska. Malo na stomak, malo na glavu. Ali sve je bilo zabavno i to je bilo 10 dana, ili tako? Da, 10 dana. 10 dana. I malo i mnogo. I to je, pa u stvari, taman za tu decu. To je prvi put da idu iz svojih kuća da napuste roditelje, tako da više ne bi bilo, mislim, zgodno za njih. Obilazili ste znamenitosti i deca su mogla da imaju i svojevrstan čas iz geografije, iz istorije i da se na taj način takođe malo nauče. I evo vidimo da su, a ono što je najvažnije, imali su divno druženje i evo vidimo, i to su radionice, evo? Radionice razne, umetničke, imali smo radionice pozorišne gde su deca glumila. Imali smo crtanje, onda su napravili šarene stvari. I to sve te 2012. godine, pre tako 3-4 godine, koliko računam. Da. Ja loše računam. Pa ovo je bilo prvo putovanje. Prvo putovanje, dobro. Hvala puno Reži na ovim snimcima. Sad ćemo, pošto imamo dosta toga, vidimo da ste putovali, obilazili, ohoho, ovde je malo strmo. Boka Kotorska. Boka Kotorska, da. Prelepa, kad smo išli na Lovćen. Ja sam jednom išao i neću drugi put. Dosta mi je, vidio sam. Popeo sam se gore i vratili smo se živi i zdravlji. Oni to malo, te puteve nisu obezbedili baš kako treba, ali dobro. Dobro. Dobri vozači dobro znaju da voze. E pa dobro, to smo sada pogledali i sada bi možda bilo lepo da pogledamo izvešta o vremenu. Dobro, okej. Ajde, ono što se mora, mora se i nije teško. Sponzor vremenske prognoze Saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji pretežno sunčano i veoma toplo, krajem dana i tokom noći na severu i zapadu uz lokalni razvoj oblačnosti sa pljuskovima i grmljavinom. Duvaće slab južni vetar. Najniža temperatura od 15 do 22 stepena, najviša dnevno 32 do 36 stepeni. U utorak malo svežije, ponegde sa kratkotrajnim pljuskovima sa grmljavinom. Sredinom sedmice pretežno sunčano i toplo, zatim od petka svežije uz lokalne pljuskove i grmljavinu. Draga Lasta, izvolite, kakav je današnji izveštaj? Dobar dan iz saobraćajnog preduzeća Lasta. Evo, ukratko da kažemo da danas nema BIS polazaka, ali ima interesovanja i dalje za Crnogorsko primorje. Inače, Lasta saobraća u gradskom, prigradskom, međugradskom i međunarodnom saobraćaju sa ukupno 548 voznih jedinica i tokom dana je planirano da obavimo 6068 polazaka. Za sada nema većih problema u odvijanju saobraćaja, a kada govorimo o međunarodnom saobraćaju, danas
ispraćamo u 13 sati Pariz, u 17 Beč, u 20 Cirih, u 20 30 Split i večeras Ljubljanu, u 21 ide Ljubljana i Beč. A od morskih linija idu nam u 12.30 i u 22.45 Kotor, zatim u 19, u 19.30, u 20 i u 21 Herceg Novi, Pula ide u 20 časova, u 20 i 15 ide polazak za Dubrovnik, u 20.30 i u 21.30 Ulcinj i Budva večeras u 22 sata. Sve informacije se mogu dobiti i ovdje kod nas u informativnom centru tokom svih 24 sata o cenama karata, o polascima, dolascima naših autobusa na telefone 33 48 35 i telefon naravno koji je poznat svim našim korisnicima usluga, a besplatan je ukoliko se pozove sa fiksne telefonije 0800 334 334. I saobraćenog preduzeća Lasta, vama, gostima i gledaocima prijatan dan. Hvala puno, nisu gosti nego gost, ali dobro, mislite svi gosti koji su bili, onda ima gostima. Kako je to ide, množina? Ima gostiju. Nisam ništa da propitam. Dobro, predlažem da sada se uputimo i da vidimo kakav je izveštaj Automoto Saveza Srbije, da mi taj obavezni deo prođemo, pa ćemo onda da se vratimo i nastavimo priču o tom humanitarnom radu. Ono što je najviše zanimljivo, naravno, jeste to putovanje u Grčku, to je sad nešto potpuno drugačije. Tu imamo foto izveštaj, nemamo video izveštaj, foto imamo, ali prvo da pogledamo kako glasi izveštaj Automoto Saveza Srbije uz ono obavezno nabavite karticu, gde god da ste u Evropi, ukoliko se daleko bilo... Jeste pomerati sa mesta u Francuskoj kada... Kada oterate zle sile. Kada šta? Mi kažemo, kada ovo neće nešto se desi, kažemo da se pomerimo s mesta. Aha. Nema to. Nema to. Počnemo priču. Da, da. A ja sam se pomerio da vam se nešto ne desi. Ako se desi, imajte tu karticu Automoto Saveza Srbije, da imate prijatelje odmah ovako za 15 minuta. Da pogledamo njihovi izveštaj. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Radna nedelja počinje uobičajeno sa nešto većim brojem vozila na prilazima većim gradovima. S obzirom na turističku sezonu, najopterećeniji su autoputevi koji iz pravca Mađarske i Hrvatske vode ka Makedoniji i Bugarskoj, kao i putevi koji vode ka Crnoj Gori. Na naplatnim rampama, pored većeg protoka vozila, nema dužih zadržavanja, ali svakako potrebno je pripremiti tačan iznos novca za naplatu putarine. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, kod petlje Požarevac saobraćaj se obavlja u punom profilu, a sve naplatne rampe na ovoj deonici autoputa su u funkciji. U zoni petlje Smederevo i Ralja za vreme izvođenja radova za saobraćaj će biti zatvorena preticajna traka u smeru od Beograda ka Nišu u dužini od oko 5 km, a saobraćaj se obavlja delom voznom i zaustavnom trakom. Na delu kod Velikog Orašja u blizini Velike Plane zbog radova u smeru ka Nišu saobraćaj je usporen gde se trenutno ne čeka duže od par minuta. Međutim, u satima pojačanog saobraćaja na ovim deonicama može doći do formiranja nešto dužih kolona, pa je u tom slučaju alternativni put koji vodi preko Malog Požarevca do Mladenovca, Smederevske Palanke i Velike Plane gde se ponovo uključujete na autoput. Dalje ka makedonskoj granici savjetujemo punu opreznost zbog aktuelnih radova na izgradnji južnog kraka koridora 10 na delu između Vladičino Hana i Vranja, dok je za saobraćaj otvorena jedna strana novoizgrađenog autoputa u dužini od 6 km između Moštaničkog polja i Vranja. Ka bugarskoj granici na delu između Niša i Pirota na deonici Čiflik-Staničenje danas nema planiranih obustava u saobraćaju. Trenutno se prema posljednjim podacima Uprave granične policije vreme zadržavanja za putnička vozila kreće u intervalima do 30 minuta, a ka Crnoj Gori na graničnom prelazu Gostun zadržavanja su od 30 do 60 minuta. Koristite granični prelaz Jabuka ili Mehov krš. A prema podacima operativnog centra MUP-a Republike Srbije, tokom jučerašnjeg dana na putevima u Srbiji je evidentirano 65 saobraćajnih nezgoda, u kojima je 40 osoba teže i lakše povređeno, a nažalost i jedna osoba je smrtno stradala. Podsećamo vozače da na put kreću sa isključivo tehnički ispravnim vozilom i sa svom propisanom dodatnom opremom, a na našem sajtu amss.org.rs možete pronaći informacije o obaveznim međunarodnim vozačkim dokumentima, kao i mapu prohodnosti svih puteva.
Pozivanjem broja 1987 možete uvek dobiti pomoć na putu, savet ili informaciju iz oblasti saobraćaja, a svim vozačima želimo srećan put. E, dobro, mi sad ćemo sada da nastavimo naše putovanje, ali ovog puta ćemo čuti prvo utiske dece, to je bilo u 2013. godine, također u Crnoj Gori. U Čanju, ovoga puta. U Čanju, dobro. Pa ćemo čuti njihove utiske, nekoliko tih izjava čućete da čujete kako su to deca doživjela, broj 12, pardon, za decu, za nas, za decu. Ja se zovem Mirjana, dolazim iz Kosovske Kamenice i imam 12 godina. Ovdje sam naučila da pijem. Ja sam zagubila kopu, upoznala sam dosta novih prijatelja. Zavolila sam plažu, hotel, sobu, drugarice nove. Najviše kupanje. Ja sam Milica, imam 9 godine, sad ću da punim 10, dolazim iz Grančara ovdje na more. Ovo mi je prvi put na more. Ja sam se naučila da plivam, šetamo, crtamo crteži, bili smo u manastiru Ostrog. Meni se najviše sviđa što idemo na plažu, imam brata Lazara, mi smo blizanci. Ja sam postara od njega za 5 minuta, nama je dobro ovdje. Idemo, šetamo, igramo se, upoznali smo prijateljstvo. Zahvaljujem Francuzi što su nam pomogli. Zahvaljujući tim Francuzima smo mi prvi put ovdje na plaži. Ovo nam je prvi put što smo na moru. I šetamo uveče po parkovima. Igrali smo se, naučili smo da plivamo. Meni se najviše dopada kupanje u moru. Stekao sam nove prijatelje. Ja sam Nikola Jovanović, rođen sam u Kraljevo, živim u Preocu, to je u centru Kosova, blizu Prištine. Imam 13 godina. Ovdje nam je mnogo lepo, prvi put sam na moru. Do sada sam plivao u raznim rekama, jer Kosovo je mnogo bogato rekama. Ali upravo sada vidim da je na moru mnogo lakše, slana voda. Prvi put sam se vozio brodom, išao na krstarenje, mnogo mi se svidio manastir Ostrog. Svidio mi se i to što sam upoznao nove drugare. Upoznao sam iz svih delova Kosova, čak i sveta. Upoznali smo iz Češke, iz Poljske, iz Rusije. I šta još mogu da kažem, voleo bih da i ti donatori dalje budu donatori ove organizacije Solidarnost za Kosovo, da bi moji drugari sledeće godine mogli opet da dođu na moru. Da i oni vide ovo more koje je veoma lepo. Ali pogrešio padež, ali sladak je. Dobar je. Deca su bila presrećna, a blizanci su posebno interesantni. Da, blizanci su naši maskoti. Tako bilo. Te godine bilo je da. Znači, tokom celog letovanja ona je rekla ja sam starija sestra, ova Milica. Milica i Lazar, već po imenima nam je bilo interesantno. Milica i Lazar, da. Da, Milica i Lazar. A ona se stvarno ponašala kao da je starija sestra. Ajde, Lazo, dođi ovamo, onamo, ja ću da ti namažem ovo, ono, uradi to. I on, mlađi brat. Onda pri kraju čujemo kako su oni blizanci, a ona je starija 5 minuta od Lazara. Ali se ponašaju kao da je ona starija, a on mlađi brat. I to je bilo... Dovoljno je 5 minuta, dovoljno je minut. Nije, da. A inače, devojke vole da uzmu inicijativa, tako? Jeste, naročito kad su deca mala, ona su uvek zrelija pre dečaka. Tačno tako. Ajde sad ovako, ove godine, ono što se dogodilo, mi smo bili u kontaktu i bili smo u kontaktu, baš da ste bili na Krfu, Grčka kao destinacija, kako je ta priča sad izgleda? Pa mi smo odlučili da idemo na Krf ove godine, pošto... Kao misija jedna, ili šta? Za letovanje kao prethodne godine, da. Vodili smo 40 dece 10 dana na Krf, pošto je ove godine 100-godišnjica od dolaska srpske vojske i srpskih civila na Krf
posle prelaska Albanije u zimi 1915. i 1916. godine. Tako da smo hteli da na taj način obeležavamo tu godišnicu. I pored plaže na koju smo išli svaki dan sa decom, organizovali smo ekskurziju do ostrva Vido, odakle se prostire Plava grobnica. Takođe smo obišli Srpsku kuću, koja je u stvari muzej posvećen stradanju srpske vojske tokom prelaska Albanije. I išli smo takođe do manastira Paleokrastica. Ja predlažem da ako vam zaškripi ovaj posao u ovoj firmi vašoj humanitarnoj, da vi aplicirate da predajete istoriju, srpsku istoriju u nekoj srednjoj školi, recimo, kao profesor. Baš zato, što da ne, tačno tako. Ajmo sad da se prošetamo malo do Krfa, ovo je jedna vrsta slide showa, ali imamo neko pored telefona, naravno uvijek imate prednost. Izvolite, odakle zovete? Halo. Dobar dan, Predrag, Banja Luka. Predrži, dobrodošli. Takođe, hvala vam. Pozdravljam vaše gosta. Za njegov rad znamo iz par ozbiljnih časopisa. I on je naš francuski pravoslavni vitez Lagrader. A on će znati šta otprilike pokušam da kaže. I zanima me njegov stav o srpskom Notre Dame-u, nasleđu crkvenom na Kosovu, koje hoće da ode pod UNESCO na pogrešnu stranu. Aha. Da li zna nešto drugo o putujućem pozorištu kosovskom koje je dobilo nagradu i to bi bilo to. I hvala puno, i da kažem još to da on ima i motiv zašto je tako dobro naučio jezik i kroz neke svoje lične stvari i dalje. Da vam ne oduzimam vrijeme, prijatno. Hvala, Predrže iz Banja Luke. Ajmo redom. Šta kaže on za naš Notre Dame, šta nešto pominje? Pa nisam baš razumeo pa, šta je. Ja isto nisam, da, ali mislim, što se tiče Kosova i Notre Dame, ima jedna zanimljiva priča. Zvona se su oglasila. Da, zvona se oglasila kad su Francuzi mislili da su Srbi pobedili na tom kosovskom boju. Međutim, neki sad istoričari tvrde da se u stvari tačno to i dogodilo. Da je ta velika armada zaustavljena. I kako neko ko zaustavi toliku armadu na putu gore ka Evropi može da izgubi rat, može da izgubi bitku. Da. Kažu da to onda nije moguće, jer ako neko to uradi i ovi se vrate tamo, tek kasnije, posle 70 godina nastave, tačno sve znate, vi ste dobar istoričar. Onda kako je moguće da je neko izgubio? Vjerojatno na to aludira gospodin iz Banja Luke, Predrag. Da, verovatno na to aludira. Ako su se oglasila zvona, ne oglašavaju se zvona kad neko izgubi bitku, nego kad dobije bitku. Kad tačno? Dobije bitku. Pa recimo. Ali sad, mislim, teško je da znamo šta se tačno dogodilo, pa tačno, odnosno je sigurno je da su oni ovom bitkom zaustavili tu najezdu Turaka i oni su stigli tek 70 godina kasnije do Srbije, do centralne Srbije. I tako tada da, se počinje, tako je. To je vredelo, mislim, na kraju krajeva, jer to je 70 godina slobode više. Malo li je to? Malo je to, da. Da se očusne, da se ponovo postane prava država i tako dalje. No dobro, hajmo sada da, to je mala. Hvala gospodin iz Banja Luke, našem Predragu. Malo vi to zavijete u neku oblandu koja nije baš odmah shvatljiva, razumljiva, ali smo uspjeli vjerojatno da dokučimo što ste hteli. Ja sam iskren da neke druge opaske već zaboravio šta ste rekli, ali uglavnom pomenuo je da ste naučili, da ste motiv da tako dobro naučite jezik naši još dodatno, verovatno misli na suprugu. Verovatno misli na suprugu koja je rođena u Francuskoj, tako da pričamo francuski. Aj ti iskreno, jer razmišljate nekad na srpskom? Pa iskreno, kad pričam srpski, uglavnom razmišljam na srpskom, može na francuskom. Ono što mi je teško je kad na srpskom želim da kažem nešto što sam naučio na francuskom. Jer kao da je to u nekoj fioci na francuskom delu mog mozga, a moram da izvadim ono što želim da kažem i da ga prebacim u fioku. Da. I to mi je teško, ali ono što sam učio na srpskom jeziku uopšte mi nije teško da to izvadim, da to iznesem. E, dobro. Pretpostavljam, kako je supruga zadovoljna kvalitetom srpskog svog supruga? Mislite da je to okej? Ko bolje priča srpski od vas dvoje? Pa, otprilike imamo isti slični nivo.
s tim što ona ima mnogo bolji srpski što se tiče svakodnevnog govora oko kuće, pošto je naučila i u porodici, a ja u knjigama. Tako da dragi Erno, ajmo sada mi brzo na krv, da nam ovo vreme ne odleti. Dakle, broj 13, ali ostavite nam sada mikrofon, slušat ćemo. Ne možemo da pratimo baš svaku fotografiju, ali ćete moći malo da... Ja sam kroz srce ovo stavio, vidite. Ide lepa muzikica, Ne, ja sam namjerno stavio ovo kao uvod. Sad će krv. To sam već montirao. E sad dobro, slušamo jednu divnu grčku pesmicu, može malo jače, slobodno, ali uz komentar našeg dragog Arnoa. Evo, to su deca koju smo vodili pre 10 dana na more, na Krfu. Evo, cela grupa, 40 dece. Ovo je prvo kupanje. Također nekoliko dece je imalo priliku da peca. Organizovali smo tokom celog boravka razne radionice i olimpijadu. Olimpijadu? Olimpijadu koje je trajao 8 dana. Da, to je jedan deo grupe. Sjajno. I ono što je bilo veoma dobro u tom moru tamo Jonskom je da imali smo pličak, tako da deca su mogla da idu do 30 metara dalje, a i dalje pipaju, tako da nije bilo opasno. Peska je bilo? Peska je bilo. Prelepo je tamo. I peska i stene, ostrvo. To je svako šta voli, jel da? Može malo i da se skače, kasnije ćemo možda da vidimo. Da, može i da se skače, može i da se igra u pesku, da se napravi dvorci. To je ta olimpijada. To je olimpijada. To je također olimpijada. Imali smo razne radionice za tu olimpijadu i deca su bila zadovoljna. Oni su bili podeljeni u grupama. Ovo je slika koju ste stavili na svoj profil na Facebooku. Jeste, jeste. Film ide dalje. Ovo dvoje dece je imalo rođendan. I to je zgodna prilika da se provesele. Ovde smo ispred srpske kuće u gradu Krf. Ovde je također obilazak grada Krfa. A i to je kad smo išli do plave grobnice. Svako dete je imao karanfil u ruci i bacio je u more kao što nalaže tradicija. Sad ćemo da vidimo to. Evo. Ovo je plava grobnica. I devojčica baca svoj cvet. A ovo je mauzolej koji se nalazi na ostrvu Krf, na ostrvu Vidu. More je predivno, koliko vidim. More je divno, ovo je umetnička radionica. Deca su crtala ono što su videla, more, palme, sve. To su odneli vjerojatno kući, u škole svoje, da pokažu? Odneli su, da, kod kuće, a ja sam sačuvao nekoliko primjeraka. Radova, svake godine to radim. E da pogledajte kako leti. Ovo je pada na glavu. Naravno mu ništa bio nije, vidjet ćemo kasnije. Neke slike sam dva puta stavio, posebno ove kad skaču. Da. E ovo je olimpijada također. Olimpijada, u čemu sad ovde? E, dete je pronašao morsku zvezdu, baš je bio ponosan. To je ta slika koja meni... Mnogo mi je lepa ova slika. Bili smo mi vaspitači i ova je kao letim, slobodan sam to. Baš je lepo. Lepo ste ovo rekli, letim, slobodan sam. Mislim da se ovdje negdje završava fotopriča i sve u svemu, Arno, sada kada... Ovo sam ja dodao. Da, zato sam mislio da je to stari film. Da, to sam dodao, tako da mi je lepo i kao početak i kao kraj, solidarite, kako se kaže? Solidarite Kosovo. Solidarite Kosovo. Ja sam vrlo blizu odluke da, tako sam odlučio da učim slovenačko jednom trenutku. Motiv mi je bio taj da ovdje Slovenci, svi koji dođu, znaju srpski lepo da pričaju, baš kao vi, malo gore. Hvala na komplimentu. A onda mi je nekako bilo, kada su moji odlazili na te časove, a onda sam ja uz njih. Tako da se nosim mišlju da nikad nije kasno malo francuski. Ma nikad nije kasno za jezik. Francuski je jedan vrlo otmen jezik i diplomatski jezik, sve vreme bio i sada je verovatno. Pa sada, nažalost, dosta potisnut zbog engleskog jezika. To je strašno. To je, mislim, zbog globalizacije, engleski je postao taj jezik svetski koji svi pomalo pričamo. Znači, da idete do Japana, u Afriku, bilo gde, svi pomalo znaju engleski jezik. Dovoljno da kažeš... Moj deda zna engleski, mislim, svi znamo pomalo. Tako da je to postalo taj jezik, kao latinski, pre 2000 godina. Nije problem što mi znamo pomalo engleski, problem je što Englezi znaju pomalo engleski.
Tako da kada odeš tamo prvi put i onda odeš recimo sever Engleske, kao da si otišao u Pirot kod nas i onda čuješ Hey man, where did you come from? Čuo sam jedan... Šta je sad ovo, Bog te mazo? Ono, priča neki čudni jezik. Jeste, čuo sam jedan komentar od nekog Engleza koji je rekao da je u stvari, jer svi misle, eto je velika prednost što Englezi znaju engleski, onda, ali on kaže upravo suprotno, pošto je engleski postao svetski jezik, svi narodi mogu da doprinese obogaćenju engleskog jezika i svi pomalo nekako, kako bih rekao, oštete taj jezik, koji onda postaje gramatički nepravilan i koji čak i Englezi danas ne mogu u potpunosti da savladaju. Tako da je to možda i jedan problem za njih ili će tek postati. Arno, ovo nije samo vođenje, ne znam na srpskom, vođenje dece na more. Ja bih volio za u posljednjih par minuta, pogledamo bar minut, jednu malu fotopriču o nekim drugim akcijama koje ste radili. To je broj 14 za našu režiju. Imaćemo vremena da pogledamo malo to, pa se negdje na minut vratite u studio da malo još pričamo sa Arnom. Isteklo nam je praktično ovo vreme za ovo druženje. Evo, gledamo malo sada. Ovo su neke akcije koje su bile tokom prošlih godina. Bile su i poplave, bilo je svega i svačega ovde. Svašta ste radili? Da, mislim, pored letovanja na moru za decu organizujemo razne akcije. Vidimo sada slike farme alpskih koza čiju izgradnju smo financirali u saradnji sa Raško-Prizrenskom eparhijom. Ove godine financiramo druge poljoprivredne projekte koji su veoma važni jer omogućavaju samoodržan ciklus. Ovo je izgradnja mlekare koju smo također financirali. Svake godine renoviramo nekoliko škole, odnosno škola. I to je stvarno dobro za te zajednice, jer pored toga što dobiju nešto novo, oni također rade na tim projektima i dobijaju platu pošto su radili. Onda je to nešto što redinamizuje nekako tu lokalnu zajednicu. Oni mogu da žive od svog rada. Mislim, kako da kažem, ti ljudi dole ne žive u iščekivanju pomoći, već žele da rade, žele da žive od svog rada, a nažalost ne mogu time da se bave, ne mogu da prodaju, ne znam, u Prištini na pijaci ono što su proizvodili. Tako da treba da nađemo rešenje da oni rade i žive od svog rada. Takvi projekti omogućavaju im da rade i da žive. Ja imam jednu želju, a to je da se ne odete kući, a da vaše gospođine poneste također. Kad budete zajedno odlazili na Beer Fest, da budete u uniformama. Da, da budemo prilagođeni. Hvala puno još jednom što ste došli i što smo ovo pričali. I sljedeći put ćemo se ponovo družiti za neko vreme. Slažete se. Slažem se, a tada ćemo malo da napravimo jednu rekapitulaciju. Nismo ništa rekli o knjizi i o tome šta se dalje sprema, ali neka to ostane za naše sljedeće druženje i sljedeću priču. Hvala vama, dragi gledalci, što ste bili danas sa nama. Eto, danas smo ovaj ponedjeljak obeležili događanjem u Beogradu, regionalno Beer Fest, Beer Garden, a onda nam je došao Arno Guyon. Je se kaže tačno Guyon? Guyon. Guyon. Da. To? Da, to je to. Dobar je vaš naglas. To? E, dobro. Hvala puno još jednom što ste bili sa nama. Sutra se ponovo družimo. Hvala vam. Hvala i vam.